Musel. Evo ga te, bro, evo je donacija. Gledajte, sad i baki čovjek više nema para da plati račune. Da, da! Donirajte! Donirajte mi! It's only game! Da mu doniramo, brate, na brzaka, a? A vi što je upalio live tevra je vidio da reaguje muraz, da skupi preglede muraz, najjače. Upravo strajk. A što me podešeno tevra na USD, brate, what the fuck. Da mu lovim $20 koje šteka na mrtvo. 100. Hristos se rodi. Sad ćemo i kocku, teo. Sad ćemo i kocku, ne brinite za vi ništa, ej. Šta se to čuje, bre, alo? Šta? Nešto oko nekog od vas se čuje. Jel, zanima me... O sad što mu donira. Mercedesa. Aj, šeruj. Mercedes. Donira ti milione, brate. Izvini, brate. Pa nema donacije. A da, dva puta, izvini, brate. Juče! Alo! Gde si malo pre? A što je provalio u foru za dva puta. Moj najbolji druže, volim te kao brata. Šta za dva puta? Pa dobro, nije. Nije. Šta fora za dva puta? Šta je fora za dva puta? Šta smo mi retardi? Donacija, donation! Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Ma da, bre! Ček, ko mi je donirao? Koliko ti je dao? Ko mi bre donirao? Ček, stavim. Kako se stavim? Kako je glup te, bro, ovo ne mogu. Što je vrdi? Pa ko ti je stojao? Pa ko bi mi donirao stojao? Bako! Bako! Bako, dođi, molim te! Bako, dođi, molim te! Bako, stavite se! Dođi, molim te, brzo da vidiš ovo! Dođi još ovo, mislim ne vidiš. Dođi da vidiš ovo. Ali vidjet ćeš mog telefona. Dođi, vidiš ovo, mislim ne vidiš. Gle, koju sam donaciju dobio. 100 evra su mi donirali. Pa šta ko? Pa baka. Mislim, nego baka prase mi donirao 100 evra. Reci baki, molim te, pozdrav, hvala bako, ćao bako. Ćao brate, ne vero. A? Baka baki, ćao bako, hvala puno bako. Sad ću, kako se zove, ono, da mafijam ovde po kraju, razumeš, ono, kupujem vatromete i pršt. Neću, šalim se. Ti dao još 200? Da! Ne seri! Evo gledam. Zovi dedu! Zovi ujku, strinu, kevu, sredo! Da se video bre, ne ložite se majmuni. Alo mama! Ne mogu da zovem preko mobilu. Nemaš kredita, a? Nemaš kredita. Nemam kredita, ali zvaću je preko WhatsAppa. U, možda žena spava. Ma ne, ma budi, neka da je probudimo. Radite vi, jel? Ćuti bre, donirali su mi 100 evra, druže, i ono, si ti bolestan, znači imamo ono tebra da se veselimo, brate. Šta pričaš? Još malo pa kom. A iskaču mu, brate, notifikacije za subscribere, buraz. Mama, na lajmu si, mama, donirali. Vidimo. Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Jel vidiš? Mama, e, znači sad razumeš ono, se mafija, po kraju. Reci, molim ti, ćao. Reci, ćao. Daj baku, bre! Reci, zahvali se baki prasetu. Zahvalim baki prasetu. Da. Zašto? Pa šta zašto, zašto je donirao ono, mesečnu platu, brate.
E, napokon možeš mi vratiš dugo. E, tako. E, poljubac. Ajde, ćao. Znam ja baku da ti imaš Anju bla, ali znaš li kažu? Ovo, iskusnije. Šali se bre, jebog kliku. Hvala puno, hvala puno. Kakav da. Uš! Če, ozbiljno, brate, ono... Čekaj bre, duđi me pogledam ovo. U PayPal. Brate, znaš da se trese, Tera, znaš da sam ono, znaš da imam ono... Tera, znaš da u životu, ono... Neće valjda još. Au. Brate, znaš da sad ću moći platim terapiju ovu šugavu za kičmu, brate. Pa tamo da možeš da učeš. Šteta, vrati pare, ja mislim da će potroši na kocku. Za kičmu daj, vrati pare! Nije, brate, ne... Nije, što će za par sekundi. Kako da vidim ja to? Čekaj, pa ja gledam njegov live, ja gledam njegov live. Pa ja isto gledam njegov. Još 20, za 20 termina sa Kristinom Bartom. Šta, mi čujemo na live-u, nije mi jasno uopšte. Debra, nije, meni ništa nije jasno, Tero, noš koliko sam zbunjen. Ma tu? Mora dođe deka. Deko! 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 Deko, molim te, dođi. Ma ne, te dođi, molim te. Deko, dođi. Znači, pozove sad. A nemoj ti meni jedi. Ide da izvakucava Deku, Teora, Deka daj... Nemoj da ti, samo nemoj da ti oslabi srce da umreš u live-u, molim te. Ko je ušao na moj profil? Profil čega? Ja, Deko! Dobio donaciju od 200 evra. Mislim, od 300 sve ukupno. Od Bogdana Ilića. PECU SE UKUPNO! Ma neki tu iz kraja, drugar. Ha? Nema šta glavi, ne? Nije, drugar, bi odbačio. Jeste nego nije skočilo. Ne, više, 300. Ti nije dao 2 od 200 i 100. 500 eura, deko. 500, da. Pa šta je eura, dinara, 500 eura, dinara, eura, bre čoveče. Dolara, zapravo. Od koga si dobio? Od bake, mislim ne od naše bake, od bake, bake praseta. Pa šta dobro, čuču 500 eura. Evo ga, evo ga, evo ga! Ne, mislim to, slušaj, pa izvršaj. Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Slušaj. Jest. Jest, jest. Zahvali se, molim te, reci hvala. Hvala. Dobro, brate, mogu si ono bolju reakciju, kao hvala, ono... Razumeš, da pustiš suzicu i to. Pa zašto ga pustiš? Au, brate. Au, brate. Au, druže. Znate, momci, šta ovo znači, brate? Šta, brate? Da častiš. Brate, častim, da. Molim. Aj, pojačaj mene i Igora, brate, jel se mi ne čujemo? Mnogo se čujete, samo... ja moram mu se zahvalim, brate. Bako, brate, ne, ne ono... Doniraj ti njemu 5 evra. Sad ću ja njemu evra, sad ću ja njemu. Molim te. Sad ću ja njemu. Ajde, ajde. Koliko ga volim. I. Au, Relja, vidiš ti ovo? Ja ne mogu da verujem te, bre. Ja ne mogu. Bakin stream. Ja ne mogu da verujem. Ja ne mogu da verujem te, bre. Ja ne mogu da verujem, brate. Ja ne mogu, ja moram da verujem. Doniraj mi 5 evra, brate. Sad ću ja njemu da doniram. Da budete... Ja budete kvite, ako doniraj mi 5 evra. 5 ukupno, znaš, nisak ga nisak. Da. A gle, gore mučitelj odmah, brate, za kameru. Čekaj da ja njemu doniram, brate, kako je njemu doniram? Evo babla ima nešto, ko zna našto neće. Ali mi samo ono preko kompa ti neko ne bi uzeo ono informacije, ti ne bi uzeli sve pare. Jel ti stiglo? Ne, stani, stani. Pa kto uspavat! Ne, poslat ću mu 100 eura. Ovi njegovi na Discordu, koliko su... Alo! Čutite k***!
silni šalje ljubav. Što nije napisao JMB? Ko zakletva da daje, gledaj ga. Kako sad mu pošljenje, one time? Baka što gleda, ne verujem. Šta mu rekao? Šta? Ne znam kako da mu pošaljem. Šta radio je? Nešto nas proziva. Što nas proziva? Ma nemam pojem, nije mislim. Što nas proziva? Ja, majko. Alo, brate, Darijane, znaš ko je ovo novo oprema, buraz? Znaš ko je su ovo, ima kupim one patike, brate, za rvanje, da rvam. E, pre nego što kupiš patike, meni da vratiš pare, jednom te glupo. Meni kao za ovu matičnu, da prvo kupiš, pa oni da mi dalje duguješ. Dobro, brate, vratit ću ti 2000 dinara, brate. Kao drže, kao vratit ti dva soma, sad sam u lovi, ono. Nemo čišu, brate. Brati, ja ne mogu da verujem te, bro, lik mi stvarno... Oni mislim mi izašli sa Discorda. Ja moram gledamo, ja ne mogu da verujem, buraz. Ja ne mogu da verujem, brat. Ode, Vlada, nije to. Au, brate, šta mi je poslao, šta ste rekli? Pa poslao ti je ukupno 1000, ja koliko sam vidio. Koliko bre 1000? Kako je, piglo ovaj... KAKO SI... Kasnim, brat. Daki, si ti vidio isto? Šta? Znači, dva put pod 200, jednom od 100, jednom od 200. Kako su mu drugari low IQ? Možda kasni, brate, nemoguće, druže, sam evra, druže, znači šta je... Tebra gledam sve vreme. Znači što zovem Kevu, tebra, ja ću da je platim sad ovaj dug, tebra, što ima u banci, kunem ti se, brate. Evo. Tebra, ti si isplatio godinu na faksu. Da, zapravo jesu celu... Ja još kad bišli na faksu bi bilo lepo. Za što? Au, za koliko mu traje? Au, brat. Sat vremena. Au, brat. Ja sam za okej. Mama! Mama, koliki ti je dug u banci? Gol, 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 gol! Nebo se otvorilo! Stadion je eksplodirao! Ja ne verujem, druže, da je ovo moj, ja ne mogu da verujem. Alo, koliki ti je dug u banci? 650.000 dinara. Dobro, ne mogu baš toliko. Dobro, okej. Okay. Ja ti plaćam jedan deo, ja ti plaćam, tj. Baka ti plaća jedan deo. Te, bra, ja ne mogu da verujem, mama. Mama, ja ne mogu da verujem, brate. Respekt za Kevu, bre! Brate, mama, 100 evra jebote, znaš ti koje su to pare, brate? Ujebem ti život, brate. Ja, znaš ko je neverica, brate, ja ne mogu da verujem, bro, sad. Znaš da mi dođu kojenti se tebra, ono, majke mi, ono... Mislim, neću pustim suzu da budem baš tonka pička, ali, brate, ono, ne znam šta da radim od sreće, brate, sad. Pa šta si ti smeješ, brate, šta je tebi smešno? Neću, brate, da poletim. To. Sve drugo je okej. Kao što vidiš, ja dugujem. Samo više. Pa dobro, čuti, sredit ćemo. Zaradit će se, za sebe. Ja ne mogu da verujem, brate.
Evo, brat. Ne, ne znaš što mi sad... Ne znaš što mi sad... Sraga ga, ba... Ne da tebi sad platim ovaj ispočeti dug. I onda, ono... Ne znam, kad se setim, buraz, ono... Ne znam, svih onih svađa tebra, ono... Oko para i to. Ništa. Ajde, ljubite sin, kako se zove. Dobro, ajde ćeo, mama, volim te. Ajde, ćao. Ajde, ćao. Ništa, ajde ćao, ljubim te, ajde. Volite, sin, ajde ćao. A te, bra, što su mu uključene, bre, notifikacije za subscribe? Kako je glup! A te, bra, jebem ti život, bre. Kako je glup! Ja, brate, koliko dobro srce imaš, legendo. Stvarno imam te, bra. Respekt za baku praseta. Ja ne mogu da verujem te, bra. Ja, brate. Znaš da ono, druže, znaš da ono te, bra. Znači, nije sprdnja, sad se... Tebra, vi znate, kapirate ono, stalno playmo, tebra, ono, vi meni, tebra, plaćate ono limunadu, kafu, nikad nemam para, pa mi Milan mi da, treba, ja izvedem ribu, druže, meni drugar da, soma dinara, kaže, idi izvedi je, tebra. Da. U mojoj kući, ono... Te, izvedeš od soma, druže. Znači, ono, kao klinac se otvara, mi ga turiramo, vrate, a šta ćeš, gde ćeš jače, vrate? Neš jače, koga ćemo da zajebavamo nego onoga kome je teško, brate. Jao, brate. Ja ne mogu da verujem, brate. Ja ne mogu da verujem. Nek ide ne kradi, tako je, bre, recimo, bre, za bušant mali. Za soma izvedeš po retunama na šetju, bukvalo te, brate. Znam. Jel... A realno da refundujem, koji bi to gaz bio, a? Kada mi sad tebra sebi priču dušu bi otvorio, ali znam da sam na live-u, brate, ono... Biće kao u fazonu, a ovaj izmišlja tebra. Ovaj Kenja, nešto. Brate, kako bi bila jaka fora da mu refund, da mu lupim refund, brate. Smorio bi se lik životno. A čekaš malo da mi izreklamira, da priča okolo kako sam najbolji čovjek i onda mu refundujem. Jako ja! Ja ne mogu da verujem tebe. Možovčino mala bre, pa juče si pričao da sam bre najbolji čovjek, sad te bra me kuneš. Još uvijek se ne čini stvarno onako. Druže, ne može se čini stvarno. Kapiraš tebra kad ono, ti znaš buraz ono moja keva da ima dugove, radi za 16.000 dve godine, druže, otplaćuje dug. Gde radi za 16.000? Ono, sad ga slomio buraz. Babi deder da i da ručam, jer ono nema žena para, druže, da kupi za ručam. Debra, a sa 16.000 gde radi, šta kopa jebote? Znaš, nije mala stvar jebote. Znaš, ono, roditelji ti buraz, cimaju se za platu, tebe... 16.000 je dobra dnevnica, buraz. Pa, gde da se prijavim? Nemoš. Gde da se prijavim, jedi za dnevnica 16.000, alo? Glave, brate. A, kad plati dug? Znaš, ne, ono, uopšte svest u tome, dobra. Ostaje 16.000 je bilo. Ovo što si ti zaradio za jedno večer, ja sam to za... Šta radite, bre, ja sam dobar čovek, ja doniram! Ne, ali bukvalno. Ali jeste, brate. A, dobro, to jest, to ima smisla. Yeah. Ne, baka ima stvarno veliko srce, brate. To je poenta svega, brate, to sam ja vama rekao, zato ja bih volio... Like, zovu. Naš ono... Ne, počeli, brate, subscribe-ovi, buraz. Mogu te, bra, samo pap, da šibnu sam, evo, kao evo ti, brate. Izvoli. Ovako su Isusa razapeli, a činio dobra dela. Respekt, buraz, ali nemoj sad da raspeću. Danas se rodi ono, hoćeš ga razapeš, te ono, stvarno si ono, došao iz crni ono Božić, brad. Au, te bra, ne mogu da verujem, brate. Nemoj kocku noćas. Da, čekamo da prođe 12, buraz, da bismo kockali. Nije, ali mora spavati.
ono, našta li... Da, to jeste, mora. Mora vamo da prespavam, brate. Mora da prespavam, pa onda. Znaš, ono, fazon, hoće se preselim kod Keve. Pričuje mi kao, kako ćeš ti kod Keve, znaš da ona nema pare, kako će ti izdržava, neće moći, ono... I sad jedan put, pap. Moraš vidi ti njega, a tebra ja fleksuje, brate, novom opremom od 800 evra, buras. U životu nisam video, brate. Jeste vi videli, dobro... O, stvarno ljafi si, brate. Što sam... Evo ga. Evo ga, tebra, evo je donacija. Gledaj, sad i Baki, čovjek više nema para da plati račune. Da! Donirajte! Donirajte mi! A sad niste mogli da sponajte! Dobro, ovo nije stvarno, brat. Ne, ovo je sprnja, ne, ovo je sprnja. Ovo je 100% sprnja, ovo nije realno, brat. Tebra, mene ste naši... Ja i kod 200, pura! Ja pametnio ću 50.000 ljudi na lajvu, tič! Ne mogu se, tebra, ne mogu se. Zdravo. Gde si bre, Mihajlo? Gde si, Boško? Gde si bre, Mihajlo, brat? Gde si, Miki, legendo, bre? Tu je Miki, tu je Miki. A gde je Miki, tebra? Na Discordu. Daj bre, puši... Ko ne... Ko je Miki, si pitao gde je Miki? Kako si, Miki? Dobro je, bako, dobro je, sve pet. Ma dobro je, meni drago to čuje. Miki, hoće li snimamo klip sljedeće nedelje? Au bre. Pa zove, brate. Ajde, brate, pišem ti, brate, pa zadogovaram. Baš, volite, brate. Ajde, brate. Šta je rekao? Ti ima obavesti dan ranije da znam kako da se organiš. Spoilovali svaki put kad je donirao, mi njemu kažemo unapred. A sad je... Tako. Sad je tajno donirao. Ovi sve pametniji, a? Ne ti, Miki, ti si dobar. Ja ne mogu da verujem, bro. Jesam. Ja moram zovem Ćaleta, te, bro. Ono, Ćale radi dostavu, bura, za... Zovi Ćaleta! Da mi donese neku hranu, bura, za respekt. Burger, svi naručite, dakle, dao sam reklamu. OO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 ! Dao reklamu na tvoj stream. Dao reklamu, lik, bura, za konkurent! Čekaj. Uši, jebote, peta soma, a? Ja se zagledam bura za Discord, vrati. Idem u Dubaj, idem u Dubaj. Ma meni za nove tije, hvala, vrati, za 10 evra! RISPECT za ovog lika! Vidi ga pole šta piše, ajmo svi like zaslužuje, koji si ti, dečko? Ljudi, da mu refundujem, da bude prank, zato. Šta čovjek učenje, druže? A buraz da mu refundujem sve i onda da mu pustim opet, tera, kakav bi tebra to roller coaster emocije napravilo, brate. Nema para, iPhone se nosi. Ma da, tebra, meni prosipa priču, nema love, ima iPhone, tebra. Ja kad nisam imao love, nosio sam Huawei i P9. Nisam ni nosio, buraz. P9 Lite, da, nisam imao telefon jedno vreme, čovjek, da. Kako? E, brad! Pa ja taj telefon imam već. A ne? Koji? Mislim, pa taj što si sad spomenuo, imam ga tu mi je u drugu sobu. P9! Huawei P9 Lite Mini. Lažeš me! Ček da ti pokažem, stani. Brate, nemoguće da imamo isti telefon! Samo sekunda, sad ću doći za sekundu. Ajde! Ajde.